Kako je situacija na terenu kada je u pitanju pšenica? Pa, kada je u pitanju pšenica, dosta različita situacija. Imali smo različite rokove setve, pšenica koja je posejana upravo i dekadi oktobra meseca, koja je u najboljem stanju, najboljoj kondiciji, jer je završila, nekako to bokorenje je teklo u tom jesenjem periodu i ta pšenica ušla pripremljena u zimski period. Hladno vreme veoma rano je nastupilo i to nije pogodovalo nikako pšenici, a izuzetno niske temperature tokom čitavog januara nije pogodovalo uopšte svim, ni jednim stranim žitima, ozimim kada je reč, a pogotovo ne pšenici. Možda je rano za procene da se govori, još je ovo neki period kada treba vidjeti kako će pšenica se izvući, vidimo da je ovo neki, topli su dani došli, pa došle malo i kiše, verovatno sve utiče na to. Da, tačno, vidit ćemo kakva će biti situacija, rano je govoriti, čekamo da se zemlja odmrzne ovih dana i da krene polako porast pšenice, tada ćemo moći da vidimo kakav će stepen biti oštećenja i koliki na usevima od uticaja niskih temperatura. Na pojedinim parcelama uljana repica je već izmrzla, mada i tu čekamo isto dalje, ishod sagledavat ćemo, odnosno parcela, i tek nakon sada malo kretanja pri nešto višim temperaturama. Najviše su ugrožene pšenice iz kasnih rokova setve, a to podrazumeva negde kraj oktobra, početak novembra, koje su kasno ponikle, i one iz kasnih rokova setve koje su u fazi dva lista, kao i pšenice plitko posejene, gde je seme ostalo na površini zbog loše predsetvene pripreme, i te pšenice su najviše ugrožene od utice niskih temperatura. Mi gledamo upravo te neke kadrove, ja sam bio sa snimateljem na njivama prema Mihajlovu i vidim da je na pšeničnim poljima ima dosta žutih listova, da li će oni otpasti u svakom slučaju, i ima tih površina koje su već sada oštećene? Sve površine su oštećene pod pšenicom i pšenici će trebati period oporavka nakon ovog hladnog vremena. Jedna trećina liske je kod pšenice oštećena, potpuno suva, ali to nije toliki problem i to nije ono što nas brine, jer će se ta pšenica regenerisati. Najveće štete će pretrpeti pšenice koje su iz kasnih rokova setve i plitko posejene. Tu očekujemo da sagledamo kakav će stepen biti izmrzavanja kod tih useva, a svakako da imamo i useve posle 20. novembra i početak decembra, te pšenice koje još uvek nisu nikle.